početkom ove godine i u aprilu mesecu, kada je nedelja imunizacije, bacili smo akcenat na sve ostale vakcine, koordinativna uloga zavoda, instituta, nad domovima zdravlja. Pokrenuli smo imunizaciju propuštenih prilika, odnosno dali smo negde zadatak svim domovima zdravlja da vakcinišu decu koja su propuštena u prošloj i preprošloj godini, kako bi se izvakcinisala sva ta deca. Ne samo u aprilu, već do kraja ove godine su dobili rok i svakako da je taj broj, ja ne mogu sad tačno da vam kažem, ali je vakcinacija MMR vakcinom, naročito MMR vakcinacija, u toku pojačana u povećanom obimu. I vratili smo se svakako u 2020. To je baš bilo poremećeno, vakcinacija protiv svih drugih bolesti.